Marija Vranić, ja sam istraživač, fizičar, radim u Portugalu na Institutu Superior Tehniku. Ja sam bila prilično zainteresovana za matematiku od početka, u stvari više za neke zagonetke, to mi je bilo interesantno kad postoje neke logičke smicalice. Ali konkretno za fiziku nisam bila zainteresovana dok nisam otišla u Petnicu. I tamo su stvarno dočarali kako izgleda život jednog naučnika. Znači, nije samo, fizika nije da mi imamo neki zadatak koji treba rešiti primenom neke konkretne formule i rešenje vam je na drugom kraju knjige, nego je više nešto gde mi moramo da kreativno pristupimo rešavanju problema i da postavimo pravo pitanje. Zapravo, postavljanje pitanja je mnogo bitnije nego toga koliko ćete brzo da ga rešite. Ja sam konkretno, znači, ja sam teoretičar koji koristi simulacije na superkompjuterima da simuliram ono što se dešava u laboratoriji ili što se dešava u svemiru, znači nešto što ne možemo da merimo direktno. E sad, te simulacije su jako komplikovane i zahtevaju puno kompjuterskog vremena, tako da mi onda umjesto da pustimo jednu simulaciju da radi na kompjuteru par godina, mi koristimo paralelne programe, tako da podelimo problem u nekoliko stavki koji mogu paralelno da se izvršavaju i recimo pošaljemo na kompjuter koji ima milion procesora. Tako da, umjesto da vam traje milion sati na jednom procesoru, simulacija traje na milion procesora jedan sat. Kada radimo simulacije, možemo da simuliramo, recimo, naš kolega ima eksperiment u laboratoriji i kaže, ok, ja imam takav laser i ovo su nam, ovo je naša postavka, znači očekujemo očekujemo otprilike da imamo tu i tu gustinu plazme i onda mi možemo da simuliramo šta će u toj plazmi da se desi. I to može da bude eksperiment koji je kod nas u laboratoriji pored moje kancelarije. Međutim, možemo da simuliramo, pošto taj numerički eksperiment koji se radi na superkompjuterima, ja nisam ograničena sa laserskom tehnologijom koja je danas na raspolaganju. Znači, možemo da imamo i lasere koji će biti ovde za 10 godina, za 100 godina. Znači, ja mogu da predvidim šta sa tehnologijom koja će biti na raspolaganju u budućnosti, šta možemo da očekujemo da možemo da postignemo s njom. Moja interesna sfera su baš interakcije na jako visokim energijama. Znači, to su laseri, recimo najjači laseri na svetu danas i laseri koji su trenutno u konstrukciji. Postoji nekoliko mesta na svetu gde se ti laseri prave. I tu se dešavaju, da bude jedna promena u tome šta su dominantne interakcije lasera sa materijom. Znači, tu do sada sve što se dešavalo je uglavnom pokriveno klasičnom fizikom, a sada će da se pojave prvi kvantni efekti, zato što će laseri da budu dovoljno jaki da mi možemo iz svetlosti da stvorimo čestice materije i antimaterije. Znači, to su elektronsko-pozitronski parovi, to je prvi kvantni proces koji će da se desi. I sada, ono što je interesantno, je što mi možemo onda da, polazeći od lasera i samo ako imamo par nekih elektrona, što će u principu da se desi, jer mi nemamo nikad savršen vakum u laboratoriji, mi možemo da stvorimo plazmu iz ničega, i skoro iz ničega. I ta plazma, to će biti plazma koja se sastoji iz materije i antimaterije, znači samo od tih čestica elektrona i njihovih antičestica pozitrona. Obično ono što vidimo je crveni ili zeleni laser, glavna stvar je da u laseru sve čestice imaju upravo istu boju.
Znači, može da bude, laser može da ima različite boje, ali imamo jedan crveni, jedan zeleni, jedan plavi ili nevidljiv, može da bude i nevidljiv. Ali ono što čini lasersku svetlost posebnom je to što su sve čestice iste i to ne samo po boji. Znači, one imaju sve čestice svetlosti, oni se zovu inače fotoni, imaju istu boju, imaju istu energiju, idu u istom smeru i raspoređene su pravilno, tako da u koji god deo laserskog snopa pogledate, imate otprilike isti broj tih čestica. Pa ova konkretna oblast ima jako široke primene i to je ono što je mene privuklo. Recimo, kad sam se ja prijavljivala za doktorat, oni su tada otkrili tehniku kojom su mogli da slikaju jako brze fenomene i to su koristili tako što su poslali laser na jednu pločicu aluminijuma i to su onda su ubrzavali protone tim laserom i ti protoni su bukvalno mogli da prođu kroz taj objekat koji hoće da slikaju i oni su imali su način, imali su specijalne filmove koji mogu da mogu da uhvate te protone u zavisnosti od njihove energije i to su bili kao da imate između dva frejma jedan femtosekund. Femtosekund to je 10 na minus 15 sekund. To je jako mnogo frejmova u sekundi, vi znate ovo, to je vaš posao, tako da. Znači, to je jedna stvar koja je bila jako interesantna, ali ono što su posledice cele te priče je da mi možemo da razvijemo tehnike koje mogle da nam daju jako dobre slike stvari koje do sada nismo mogli da proučavamo, recimo molekule, šta se dešava u molekulima, šta se dešava u ćelijama. Može da nam pomogne za istraživanja u biologiji, za medicinu, za konstrukciju lekova, recimo. Vi ste sigurno jednom u životu bar otišli na rengen, tako da videli ste kako onaj snimak, on ipak kaže dosta vašem lekaru, ali taj snimak nije mnogo jasan. Sad se radi na novoj tehnici koja bi omogućila da se pravi nešto jako slično rengenskom snimku, ali sa mnogo većim kontrastom i mogli biste da rekonstruišete sliku kompletno u tri dimenzije. Znači, slični su zraci. Koriste se zraci samo malo jače energije koje manje interaguju, zapravo manje štete vašem organizmu, a pritom će da daju mnogo bolje informacije lekarima o tome šta se dešava unutar vašeg tela. Imam dve nagrade koje su najbitnije. Jedna se zove John Dawson PhD Prize. To je internacionalna nagrada u mojoj oblasti. John Dawson je bio otac oblasti laserskih akceleratora. Znači, on je predvideo da će u plazmi biti moguće ubrzavati čestice na mnogo, mnogo manjim razdaljinama nego u konvencionalnim akceleratorima. Zato što ono čime smo ograničeni opet u konvencionalnim akceleratorima je što materijal ne smemo da uništimo. Znači, ne možemo da napravimo magnetno polje koje vodi čestice u akceleratoru, ne sme da bude jače od neke određene granice. Ali plazma je već uništen materijal, kao što sam rekla na početku, što znači da mi možemo, nismo ograničeni koja nam je maksimalna vrednost polja koje možemo. Znači, što imamo gušću plazmu, možemo da imamo veće polje u njoj. Što znači da mi možemo da napravimo akcelerator koji je možda svega par milimetara dugačak. Tako što pošaljemo laser kroz par milimetara plazme. A druga je bila portugalska nagrada, to je IBM dodeljuje već 20 godina, mislim, svake godine. I to je nagrada za najbolji istraživački rad do 35. godine.
Znači šalje se rad pod pseudonimom, oni ne znaju ko ste dok čitaju to. Onda, kada odluče ko će biti dobitnik nagrade, onda pogledaju čije ime u pitanju i ove godine su bili jako srećni zato što su, prvi put im se desilo da su dve devojke bile na podijumu. Moji planovi za budućnost su uglavnom vezani sada da proširim delatnost grupe koju ja sad hoću da kreiram. Znači ja sam sad na nekom nivou kad bi trebalo da počnem da imam svoje studente. I u dobroj sam situaciji zato što trenutno se moja oblast širi, jer u Evropi već imaju planove i grade se laseri koji će biti 10 puta jači od najjačeg lasera današnjice, što znači da su Amerikanci već počeli da se osjećaju kako su zapostavljeni i kako kaskaju za Evropom, tako da su i oni sad pokrenuli projekte, verovatno će i oni praviti još jače lasere za možda par godina posle toga. Tako da bit će jako puno posla i ja bih volala da sada se koncentrišem na tako da proširim delatnost svoje grupe i da obučim novu generaciju da bi oni mogli da preuzmu dobar deo tog posla.